Pozdrav ljudi, dobrodošli u novo izdanje emisije What's Up. Verovali ili ne, bližimo se kraju ove 2020. godine, a naša ekipa ne posustaje i u stopu prati poznate ličnosti. Sa kim smo to ovog puta razgovarali, pogledat ćete u narednim minutima. Moje ime je Ilija i možemo da počnemo. Poznati glumac Aleksandar Radojičić govorio je za kamere WhatsAppa kako se proveo na snimanju serije Zlatni dani. Rekao nam je nešto više o svojoj ulozi, ali i kako su izgledala snimanja tokom pandemije. Pričali smo na temu nove godine i šta bi on to sebi poželeo u narednoj. Serija Gordana Mihića, premijerno. Ja igram Zmiju, glavni lik je Lale i Maca, koji igraju Andrej Kuzmanović i Tamara Krcunović, pa ja sam Lale, tu drug iz detinjstva, koji 8 godina proteklih proveo u zatvoru. Sticajem okolnosti, ali eto sada pokušava da se snađe od kako je izašao, naravno i uz Laleta pokušavaju nekako da se obogate, da izađu iz naravno te finansijske krize. To je nešto što je blisko našim ljudima, našem podneblju, zato su i Mućke jedna od gledanijih serije i mene podsjeća taj njihov deo priče na Mućke. Mi snimamo kao da se ništa ne dešava, s obzirom na to da dok se snima ne možeš da razmišljaš o tome i prosto možeš da se pustiš, nemaš pojma da li je kolega zaražen, da li si ti ili nisi. To kako će biti, ne znam da liko zna kako će biti, i upravo to je onako, to je i odgovor na pitanje da je sve to malo suludo i nekako teško za ispratiti. I nama, a kamoli publici koja kupi karte pa se pomera termin, pa se otkazuje predstava, pa se vraćaju pare, pa bojim se, mislim, zaista sam zahvalan publici, svakom gledocu koji je odlučio da u ovo vreme ode u pozorište, na taj način nekako održi taj kult pozorišta, jer mislim da je jako bitan i za duh ljudi. Vidim da su ljudi zaista željni predstava, kako koja predstava se zakaže, tako se i rasproda, ali mislim da to što se sad pomera za 5 i tako dalje, mislim da to dosta utiče na ljude koji rade, koji ne mogu da dođu u to vreme, ili mislim, prosto nije im logično da dolaze u 12 da gledaju dramu i tako dalje, ali mi se trudimo zaista da ipak koliko toliko možemo da radimo. Vidjet ćemo da li će se nešto zatvarati, neće se zatvarati, samo mislim, zaista mislim da su ljudi, koliko god je to moguće, bezbedni u pozorištu, s obzirom da se poštuju sve mere, da se glumci testiraju pred predstavu. A šta si ti naučio iz ove godine, šta bi sebi poželeo u sledeći? Naučio sam koliko mi znače ljudi, koliko mi znače kontakt sa ljudima i zaista nekako kroz ovo, mislim, celu ovu godinu sam zaista naučio da koliko je bitno da pitaš ljude kako su i da zaista smo nekako i ja i moji bližnji brinemo jedni o drugima i eto, u celoj ovoj situaciji užasnoj, mislim da nas je to na neki način zbližilo, iako fizički nismo svi uvek na okupu, ali zaista ceniš neke obične stvari. Što bih poželeo sebi u sledećoj godini, zdravlje na prvom mestu kao i svima, mislim da je to, i sad smo i svesni koliko je to bitno i koliko se bavimo nekim trivialnim stvarima i jurimo za nekim materijalnim stvarima i tako dalje, a ovo suštinski mislim da nije toliko bitno, a i naravno eto sad ovako šira slika, razmišljam i o planeti zaista i na neki način ako nešto dobro u svemu ovome, to je ono da malo planeta odmori od nas. Imaš neke planove i šta ćeš za doček? Dobro pitanje, ali nemam ideju šta ću za doček, verovatno kod kuće, mislim, ja to inače i volim da provedem kod kuće uz jelku i neku hranu i dobar film, a planove nemam, ne mogu da ih pravim za, mislim, eto sad snimamo seriju Zlatni dani, privodimo kraju, najavljuje se možda i neka druga sezona, sad ja to ne znam da li je zvanično, nije, vidjet ćemo, i još neka snimanja koje su bila pauzirana, ali ništa više od toga. Mislim, što se tiče snimanja i pozorišta, čekam. Nadam se da će se sve odvijati kao što se odvijalo i pre korone. U nekom trenutku, pored toga, radim nešto i privatno mimo glume. Eto, imam čime da se zanimam, ali ne pravim neke velike planove, jer upravo mi ovo i pokazalo da razmišljam o ovom trenutku u kom sam sad. Još jedan član glumačke ekipe serije Zlatni dani Marko Živić govorio je za naše kamere. On nam je također rekao nešto više o svojoj ulozi, ali nažalost ekskluzivno za našu emisiju govorio je o lošim stvarima koje su ga zadesile tokom ove godine. 14. decembra
romantična komedija. Pa ja sam između Andri i Tačka, ne baš taj, ja sam taj neki koji je nju malo u životu izdao, koji u životu s njom imam dete i nekako sad se tako završava stvar da ja pokušavam da se vratim kući. Sad, šta će se tu otvoriti dalje, da li će ona pristati na to ili ne, ali je zanimljivo, dobra je ekipa i ja njih dvoje volim, i Andriju Kuzmanovića i nju, i volim da radim, i Marko je dobar reditelj, sve je onako pristojno se radi, lepo se radi. U pozorištu je prazno, zato što je jednostavno tako. U početku su probali, pa sad opet je, mi smo krenuli da radimo u Europskom dramskom, baš Andrija, neku koprodukciju sa Crnom Gorom. Radili smo malo, pa smo stali. To treba u Budvograd teatru da bude premijera u avgustu. Zelena čoja Montenegra u režiji Nikite Milivojevića. Divno, pola-pola ekipe, ali mi treba da imamo, kad su svetale tikve, kako se to zove, tačno, stream. To kao nešto, da, live stream, bez publike. To krajem sad ovog meseca. Tužni smo, ja sam imao preko 100 pozorišnih premijera u svom životu, naslova, i kad nema te publike, onda je malo si, osjećaš se malo da, kao ostavljeno dete. Ali dobro, to je sad tako kako je, šta da radimo, nema nam druge. Ova godina mi je bila dosta, bolesti koje su nas ophrvale. Imao sam i neki porodični gubitak i privatni, jedva čekam da se završi. Bile emotivno naporna i nadam se da će što pre, koji je danas datum? 8. Eto, ajde izguram još tih 20 kusov dana i da ova godina, što se mene tiče, ode u veliki zaborav. Znači bolje, sledeće da bude bolje? Pa trebalo bi, pošto sam ostao siroče, pošto nemam više roditelja, ni jednog ni drugog, to ja nisam našto ne uverio, niti je to bitno, evo sad prvi put to kažem, onda je dobro da sigurno će biti bolje, a samo neke stvari moraju da se pretrče. I dobro, to sve nas čeka i to je normalno. Za kraj današnje emisije poslušat ćemo novi hit koju izvode Relja i Devito pod nazivom Offline. Baš mi live, a ne online. Pojavi se do zore, ma nemoj ni da zoveš, znam sve tvoje fore. Što pitaš da sam sam, samo dođi, ja sam ovde. Noćas budi sa mnom, a sutra andijamo, previše malo. Kažu neke stvari, samo vide se po noći. Kažu vozi brzo, mali nikako ne hoći. A to je jugo style, živi život jer će proći. Hoću te offline, jaj, jaj, jaj. Ko krivina, jugo bambina, prljava ko Manila. Ma gde si do sad bila, trebaš mi live, a ne online, da te imam. Samo loži jedna vožnja u koži. Ona voli kad smo loši, zna me. Sada samo ljubi, česte množim. S braćom svako večer trošim. Ti bih htjela sad taj profit, zar ne? Devito, ah. A rekla si mi srećno, bebo, samo bye bye. I sada kad sam neko, treba ti baš daj. Pa izgledaš mnogo lepo, skini taj balmain. Ugasi taj telefon, trebaš mi offline. Ljudi moji, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Ja znam da ste uživali, a mi se gledamo sutra u isto vreme na istom mestu. Ostanite uz Red TV. Ćao!